Dobar dan i dobrodošli u novi Oriflame video, ali nije samo video nov, nego je nova i On Color kolekcija šminke koju ću vam sada predstaviti zapravo kroz neke jednostavne korake kako da se našminkate tokom leta, kada su lepi sunčani dani, kada idete od jutra do mraka, završavate različite aktivnosti, aktivni ste, a želite da izgledate lepo. Pokazat ću vam svaki od proizvoda koji se meni posebno dopao, uključujući ovaj lak za nokte koji imam sada trenutno na noktima i koji je nijansa soft pink i mnogo je lep i onako u jednom, samo ovaj jedan sloj nanošenju već izgleda dosta pigmentovano i sasvim dovoljno, zapravo ne morate čak ni dva, iako ja to volim tako da bude. U svakom slučaju čitat ćete malo i čuti više o ovim proizvodima na Oriflame stranicama, svim, ali ja sam htjela da vam pokažem kroz praktičnu primjenu kako možete da iskoristite maksimum iz ove linije i da izgledate lepo svakog dana. Na prvo mesto sam stavila tečni puder, prosto da vas ne uplašim jer je jako rano ujutru i ovako on izgleda u tubici, kao što vidite i logo i sve je potpuno novo. U pitanju je tečni puder koji je u nijansi Natural Beige, ima vrlo finu prekrivnu moć, ali vam ne smeta na koži, nekako ne osjećate teškim, što je meni izuzetno važno u letnjim danima. Takođe, ukoliko ste od onih koji sumnjaju da li treba nositi tečni puder tokom leta ili ne, imajte u vidu da je to potpuno na vama da izaberete tečni puder kada je dobar, je samo dodatni nivo zaštite i ukoliko koristite neku finu hidratantnu kremu pre toga, nema razloga da se plašite korišćenja tečnog pudera čak ni u toplim uslovima. Ako vam prija, ako volite, slobodno ga koristite čak i kada je 30 stepeni, samo negujte kožu i dobro ga skinite. Njega sam nanela ovim sunđerčićem koji je vlažan, kao što vidite isprljala sam ga skroz, koji je bio vlažan i tapkanjem sam ga nanela i to je neka moja preporuka posebno u toku letnjeg vremena, da ne biste morali da imate onako jake slojeve kakvi nekada ispadnu kada nanosite suvim sunđerom. Na drugom mestu stavljam ovaj korektor. Korektor je u stiku i kao svaki korektor u stiku on može biti malo gušći kada ga stavljate ispod očiju, međutim ukoliko ga stavljate na neke flekice na licu, tada je fantastičan jer uglavnom ima bolju pokrivnu moć i samom tom gustinom je nekako bolji kada nanosite za dodatni onaj sloj prekrivanja. Kada ga nanosite ispod očiju i želite da izgledate i dalje sveže, samo dobro hidrirajte tu regiju. Možete ga naneti direktno i možete ga naneti na prst pa rastopiti, kako god da vam je drago i kako god da vam je zgodno. Ja ću ga naneti direktno i utapkati ga beauty blenderom. Mnoge žene izbjegavaju da koriste korektor iz prostog razloga što misle da ukoliko koriste korektor on mora nužno da se uvuče u borice, ali prosto način da se to ne desi jeste upravo taj da ga lepo utapkate i da pre toga lepo kožu hidrirate. Ja ga utapkavam ovim vlažnim beauty blenderom, čistim delom, dakle ne onim delom kojim sam nanosila tečni puder, jer nekako mislim da je mnogo bolje da ne mešate ta dva u ovom slučaju. I utapkavam ga skroz celom dužinom i ovde gde kao što vidite imam neku fleku, tu ga nanosim baš posebno na fleku i prosto ću prstom da utapkam ostatak i to vam je najbolji način zapravo da prekrijete flekice, da ne preterujete sa količinom po celom licu, već da direktno na fleku, na tu promenu pigmentnu, nanesete dodatni sloj korektora ili tečnog pudera i da ostatak lica samo držite u tankom sloju i to je to, prekriveno. Naredni korak, neću prekrivati sa korektorom, nema potrebe, ovo je dnevna šminka, nije večer kada vam treba nešto preterano jako. Naredna stvar koju radim jeste da nanosim puder u prahu koji je tu, odnosno puder u kamenu, nije puder u prahu, nego puder u kamenu. On je vrlo prilagodljiv svakom tenu i izgleda ovako. Nanosim ga ja četkicom koja bi inicijalno bila za bronzer, ali meni sad odgovara za ovu svrhu. Nanosim ga prevashodno na T-zonu, dakle čelo, brada, nos. I neću preterivati sa ostatkom lica zato što nekako leti, mislim da je šminka sjajna ukoliko je prozračna. I nanosim ga i na oči, tako što ću ovako malo samo stisnuti ovu četkicu i matirati prosto kapak da mi se ne bi mastio, da bi mi šminka bila postojanija. Budući da je ovaj korektor koji sam nanela u stiku, njega nema potrebe setovati dodatno, možete uzeti jednu ovako manju četkicu i sa njom
posebno setovati ovaj deo iznad, jer vam se na taj način neće razmazivati olovka koju budete naneli oko očiju i možete iskoristiti to i oko nosa da biste bili malkice precizniji. Naredna stvar koju nanosim, ne znam da li ste nekada koristili, ali ja kada sam bila mlađa sam obožavala olovke u boji. Ove olovke sada su dvostrane, dakle imate dve nijanse na svakoj. Ova brown dolazi sa jednom bež koja je super za ove unutrašnje ugleve oka, mada ja koristim i na usnama. Ova plava dolazi sa, odnosno ova zelena dolazi sa zelenom klasičnom i nekom zeleno-plavom. Ja ću koristiti ipak ovu zelenu klasičnu, jer mislim da nekako zelena na mojim očima izgleda dobro i otvara. I posebno nekako leti mi šminka koja je u boji još bolje izgleda nego zimi, verovatno zašto smo leti otvoreniji za boje. I nanosim je na ceo donji kapak. Onako prilično nemarno, jer hoćete taj, odnosno ja hoću, a verujem da ćete i vi hteti, taj malo smoky efekat. Ali vidite kako odmah izgleda lice nekako drugačije. Dakle, na ceo donji deo. I posle ćete, kada je budete razmazivali, samo da je prosto razvučete onako u širinu. Dakle, četkica jedna pljosnata, koja god je vama zgodna i pri ruci, i malo samo produžavate oko da bi se dobio taj mačkastiji efekat. Isto radim i na drugom. I ukoliko ste baš hrabri za eksperimente sa bojama, možete dodati ovu drugu na gornji kapak, ili dodati istu, kako god vam je zgodno. Ja ću dodati, čak i razmišljam, evo sada, pošto bukvalno dok radim ovu šminku eksperimentišem, šta bi moglo bude interesantno, razmišljam da čak na gornji kapak ne dodam ništa od zelene, nego da dodam malo ove brown možda, tek da bi mi trepavice delovale gušće i da mi zapravo akcenat bude na donjem kapku, i to ću upravo i da uradim. Samo nanesete onako nemarno između svake trepavice da popunite prostor i da vizualno progustite vaše trepavice. Očistite četkicu ovako na zadnjoj strani ruke i utrljajte i tu brown nijansu onako isto po tom smoky principu. Isto i na drugom oku. I bukvalno sve što vam je dovoljno je ovo, nema potrebe ni za kakvom dodatnom senkom, nešto što je jednostavno, što može svako da primeni, a što odmah učini oči onako da izgleda interesantnije. I naredni korak je maskara. Ovo je Big Lash maskara iz isto nove kolekcije i ono što je super kod nje jeste što ima ovu četkicu koja je ovako kao silikonska četkica sa gomilom dlačica, tako da jako lepo može da raščešlja svaku trepavicu. Maskaru kada nanosite, ja sam to već pričala u nekim videima, prosto utrljajte je najpre u koren, jer će to dati onaj kao eyeliner efekat i bez da ste koristili eyeliner. I onda izvucite čitavu dužinu. Nekako u prvom koraku je dobro kada maskarom izvučete sve i najsitnije trepavice u korenu i tu ih potamnite, a onda u narednom koraku od sredine pa ka vrhu da biste izvukli maksimalnu dužinu. Isto radim i na donjim. Utrljajte u sam koren da biste dali dodatnu definiciju oku. I drugo oko takođe. Kada imate neku ovako boju oko očiju, ono što je uvek lepo jeste da se pojavi neka malo svežija nijansa kako na obrazima, tako i na usnama, ili neka neutralnija, jer nikada nije prirodno u potpunosti kada imate, na primjer, na očima zeleno, na usnama crveno, pogotovo nije za dan, nekako bude previše upadljivo. Tako da ja za ovu sada namenu koristim karmin koji je potpuno, da kažem, nud, onako neutralan, i njega ću čak iskoristiti i na jagodicama, jer mislim da to izgleda vrlo prirodno i fino. Nanosim ga po čitavim usnama. Ovo je jedna prelepa nud nijansa. I da bih dodatno, vidite kako izgleda lepo i koliko se fino uklapa, da bih dodatno dala definiciju usnama, koristim sa ove brown olovke ovu ovaj bež deo i prosto oivičavam preko karmina da bih korigovala malo i naglasila
sam oblik usana. I za sam kraj, naravno možete uvijek dodati još maskare, ja mislim da ne postoji žena kojoj je maskara da joj smeta kada ima nešto malo više. Dakle, za sam kraj ono što radim jeste da nanosim ovo rumenilo zapravo nanosim i na jagodice. Neću preterati, ali tek toliko da dam malo lepe boje, s obzirom da imam ovu tamnu, odnosno ovu zelenu na očima. Vidite kako odmah da neku svežinu. I to je jedan sjajan trik za leto, da ponovite boju koja vam je na očima i na usnama i na obrazima. Odnosno boju koja vam je na usnama da ponovite i na obrazima i na očima ukoliko postoji prilika za to. Ja sam sada stavila zelenu pa nema potrebe, ali možete uvek malo rumenila dodati i u sam pregib kapka i to učiniti da izgleda sveže. I kao što vidite, bukvalno manje od 10 minuta mi je trebalo za šminku sa svim mojim pričanjem, tako da je vrlo jednostavno. I boje su jako lepe pigmentacije, jako se lepo ponašaju na koži i nekako izgledaju sveže, bez obzira da li je to zelena ili je to ova za usne, tako da vas pozivam da ovo isprobate, a takođe neki od vas će dobiti i poklon i obavezno pogledajte ispis ispod videa, odnosno ovaj deo sa opisom, jer vas tu čeka sve što je potrebno da uradite da biste dobili da isprobate i vi neke od ovih noviteta. Vidimo se u nekom od narednih videa i pozdrav!